Kod ove štrudle prvo ćemo praviti nadev. U jednu manju šerpu stavljamo 150 g kristal šećera i prelivamo sa 100 ml vode. To ćemo nositi na vatru da provri i ostavit ćemo da vri nekih 30 sekundi do minut, a onda ćemo skinuti sa vatre. Dok čekamo da nam provri, mešamo 200 g mlevenih oraha sa 100 g suvog grožđa. Suvo grožđe u ovoj kombinaciji može i ne mora. Sirup skinemo sa vatre i prelivamo preko oraha i suvog grožđa. A zatim sve promešamo. Ukoliko želite, količinu oraha možete i da povećate sa 200 na 300 g. Nakon toga ogulit ćemo 6-7 jabuka. Oguljene jabuke rendamo na krupno rende. Jabukama dodajemo 2 pune kašike kristal šećera, 10 do 20 g vanili šećera, 1 do 2 kesice i 10 do 20 g cimeta, zavisi koliko volite. Sad sve ovo promešamo i ostavljamo 5 do 10 minuta da odstoji. Jabukama dodajemo mešavinu oraha i suvog grožđa, a zatim ćemo dodati i 2 pune kašike griza. I opet sve zajedno mešamo. Griz smo dodali kako bi nam pokupio više tečnosti koje jabuke otpuste. Sada ostavljamo ovaj nadev dok umesimo testo. Ovdje imam 450 g mekog brašna i otprilike polovinu ću staviti u posudu za mešanje. Pravim ovako udubljenje. Dodajem 7 g suvog kvasa ili 25 g svežeg. 1 kašiku šećera i 200 ml tople vode. Sad ću sve ovo promešati kako bi se sjedinilo. Ovdje dodajem 125 g omekšalog margarina i ostatak brašna do 450 g. Prvo ću sve ovako malo varjačkom istiskati, a zatim ću mesiti testo. Mešanje testa traje oko 5 minuta i testo na kraju treba da vam izgleda ovako. Uzet ćemo testo i podeliti na 2 dela i sada ćemo ostaviti ga otprilike samo nekih 5 minuta dok mi raskrčimo sto. Sada pogledajte kako vam izgleda nadev. Ako su vam jabuke bile nešto sočnije i ispustile više soka, slobodno dodajte još 1 kašiku griza. Ja u ovom slučaju ne moram. Uzimamo pleh u kojem ćemo peći štrudle. Pošto ih ima 2, stavljamo papir za pečenje, ali tako da ovu sredinu ovako izdignemo i tako da nam stoji kako nam se štrudle ne bi zalepile. Pleh ovako stavimo ispred sebe da bismo znali na koju širinu trebamo štrudlu da razvlačimo. Oklagijom i uz pomoć brašna razvlačimo testo. Testo razvučemo ovako dosta tanko i sad stavljamo pola nadeva. Sad ćemo ovaj nadev ovako svuda rasporediti, a zatim ćemo i štrudlu uviti. Dok uvijate, pazite da ne pređete liniju pleha. Evo, može i ovako. Sad ćemo na isti način razvlačiti i drugo testo.
Stavimo obe štrudle ovako, a zatim od gore izbušimo i stavljamo u hladnu rernu na 180 stepeni, da se zajedno greju i štrudla i rerna. Ali pre nego što odnesete da se štrudla peče, premažite je otopljenim margarinom. Zamalo ovaj korak da zaboravim, a napravila sam je milion puta. Dešava li se to i vama? Štrudle su se ispekle. Vreme pečenja od stavljanja u hladnu rernu je 55 minuta. Pečemo bez ventilatora. Ukoliko želite mekanu koricu, premažite uljem ili margarinom, a ukoliko želite hrskavu, ostavite štrudlu da se ohladi bez mazanja.